koliko trenutno pasa imate u prihvatilištu? Pa mi trenutno imamo 93 psa u prihvatilištu, imali smo malo veći broj, mada nam je inspekcija naložila da moramo da taj broj prilagodimo nekim njihovim novim preporukama. Mi se trudimo da radimo, da kažemo, u skladu sa zakonom i prema rešenjima koja imamo od nadležnih ministarstava. Mi trenutno imamo rešenje na 150 pasa. Da li će se to promeniti u nekom narednom periodu, to ćemo da vidimo i mi se ponašamo u skladu svim preporukama. Kada, recimo, vlasnik, da tako kažem, izgubi psa, vi ga pronađete vlasnika, za koliko je on dužan da dođe i da preuzme svog psa? Pa da, mi kad pronađemo psa na ulici, a on je vlasnički, znači čitamo mikročip, mi u toku tog dana odmah obaveštavamo, ako možemo da pronađemo u bazi podataka broj telefona vlasnika ili adresu, ili se ode na kućnu adresu i vlasniku se kaže da je pas pronađen na ulici i da boravi u prihvatilištu. To je neka procedura koja se primenjuje i vlasnik je dužan da, da kažem, u najkraćem roku dođe po psa, sad to vlasnici imaju i neke obaveze i troškove. Kada se uhvati pas na ulici, dovoženje i hvatanje psa sigurno košta nekih oko 9.000 dinara, plus prekršajna prijava koja ide vlasniku prema zakonima. Rekli ste malo časa da imate i mnogo pasa koji su ujeli naše sugrađane. Kako se prema njima postupa i šta kada zaključite posle 14 dana da su zaista agresivni? Pa svi psi koji su ujeli naše sugrađane i prema proceni radnika i svih nas kada procenimo da psi nisu za ulicu, psi ostaju da borave i da žive ovde u prihvatilištu za pse. Kako se snalazite? Treba ovoliko pasa nahraniti? Pa evo, ovi ljudi ovde što rade, radnici, stvarno moram da ih pohvalim i svi rade sve, nema podeljenih poslova, svi rade sve i pranje i čišćenje boksova i šetnja pasa i akcije koje se sprovode, znači po gradu, provera pasa, hvatanje pasa, svi rade sve, snalaze se dobro, psima ništa ne fali, dva puta dnevno se hrane, 3-4 puta dnevno se čisti, uvijek je skoro sve uredno i čisto, tako da se trudimo da održavamo higijenu, da održavamo, da kažemo, sve da bude čisto kako treba i zbog bezbednosti samih radnika, a i pasa. Ima li ljudi dobre volje i ljubitelja životinja koji, recimo, pošalju neku donaciju u smislu hrane ili... Pa da, u prethodnom periodu mi smo imali, ima ljudi koji su zainteresovani da pošalju to sve, ali ono što je praksa ovog prihvatilišta u opštini Aranđelovac jeste da mi koristimo isključivo jednu vrstu hrane, da ne bi menjali hrane, jer znamo samim promenama hrane dolazi do nekih problema u digestivnom traktu, tako da što se tiče hrane mi imamo uvek dovoljne količine, to sve financira opština Aranđelovac, što se tiče toga u funkcionisanju i radu prihvatilišta nemamo nikakvih problema. Kakva je procedura ukoliko sada neko nema psa od sugrađana i želeo bi da dođe ovde i da odabere nekog psa? Kako mu vi pomognete i kako on može da dođe do kućnog ljubimca? Pa da, evo i ovom prilikom pozivam sve sugrađane, sve zainteresovane koji bi voljeli možda da imaju kućnog ljubimca, do sada nisu imali priliku da dođu ovde u prihvatilište, mi ćemo svima da porazgovaramo, da vidimo kakve uslove oni imaju, gde žive, da li u kući, da li imaju manje dvorište, veće dvorište i pri samom izboru psa mi ćemo im pomoći da odaberu adekvatnog psa prema svojim, da kažem, mogućnostima, odnosno svom stambenom prostoru. Tako da mogu da dođu, jednostavna je procedura, popričamo s njima, mi prvo, ajde u razgovoru, vidimo da li oni imaju uslove za držanje kućnog ljubimca, odnosno psa, ako ispunjavaju uslove, mi im pokušamo da odaberu što adekvatnijeg kućnog ljubimca, potpiše se ugovor sa nama i odmah posle toga dobijaju oni pasoš od psa, sve se prevodi na njihovo ime, to je procedura jedna veoma jednostavna i ništa ne košta naše sugrađane kada usvajaju psa. Dakle, dobiju zdravog kućnog ljubimca, a ništa ih ne košta. Tako je, tako je. Ovde smo videli malo čas da ima i malih štenaca. Da li to građani doteraju i samo jednostavno ostave ih tu pored prihvatilišta? Pa da, mi u principu u prihvatilište ne primamo male štence zbog svih ovih virusnih bolesti koje vladaju, da kažem, svakodnevno i na ulicama među psima. Tako da ako bi uneli štence u prihvatilište, sigurno bi bio povećan rizik i za preživljavanje samih tih štenaca i drugih pasa starijih koje imamo ovde. Tako da mi štence ne primamo jer nemamo uslove da budu totalno izolovani i velike su šanse da ne bi preživeli.
Tako da ovo što ste vidjeli, to građani sami bacaju i ostavljaju štence ispred kapije prihvatilišta i pored ovog glavnog puta. Mi ih tu, eto šta je do nas, mi ih nahranimo i damo im vode čisto da imaju, eto, ono, da ispunjavaju osnovne fiziološke potrebe. I za kraj da kažemo našim sugrađanima, ukoliko ne znaju gde se nalazi prihvatilište ili je neki kontakt telefon, kako bi se raspitali i došli da možda usvoje nekog kućnog ljubimca. Pa da, naše prihvatilište, odnosno radna jedinica zoohigijena, se nalazi u Cincarska kosa, to je Bukovik. A ono, da bi lakše objasnio svim sugrađanima, to je ulaz u deponiju, gradsku deponiju. Broj telefona na koji mogu da dobiju sve informacije za sve ono što ih interesuje 064 85 86 444.